toku je emisija Izbor po trčaka. Pre samog izbora, zadrugari su prokomentarisali aktuelne teme u Beloj kući. Ono što je sigurno jeste da mnogima nije bilo dobro, nakon informacija koje su pojedini izneli na račun ukućena. Sada je vreme da Toma Panić kao ovonedeljni vođa odredi ko će biti po trčci za ovu nedelju. Mnoge boli što sam ja vođa, samo bih rekao da sam još tu i da sam opet vođa. Bio sam vođa i u Zadruzi 1 i u Zadruzi 2, poigraćemo se malo. Care, ustani. Tomović, Maja, Fran, Paula, Janjuš, Milica Kemez, Nataša i Anđelo. Rekao je Toma pa nastavio. Spustit ću Tomovića i Milicu, onda Anđela i Natašu. Ja ću da kažem da Paulu čuvam za nešto drugo. Paula i Frane ka sednu. I ja bih da Janjuš ne bude na mukama. Sedi, brate. Ja bih nešto tu da vidim šta se dešava i šta će biti. Car i Maja su po trčci. O tome se bruji danima, a meni je to jako interesantno. On treba da dokaže neke stvari. Nema potrebe da se ljuti, a ti sam dokaži kako ćeš i šta ćeš. Jako ste mi interesantni, rekao je Toma. Ovo je druga nedelja da sam po trčko i naravno da ćemo da budemo super. Zabavit ćemo se u izolaciji, rekla je Maja pa se zahvalila za tortu prcka. Mislim da ima zanimljivih priča od ove, ali eto, da je juče bilo, smetalo bi mi. Ovako je bolje da odem. Mislim da loše utičem na Minu i da nisam za nju zbog svog ponašanja. Imamo mnogo čemu da razmišljam. Ovo će mi dobro doći jer se stvarno loše osjećam, rekao je Filip Car. A potom je Toma odabrao i omiljenu ličnost. I dok su mnogi očekivali da će omiljena osoba Tome Panića biti Paula Hublin, on je napravio pravu sprku te je za svoju omiljenu ličnost izabrao Miljanu Kulić i sve ostavio u čudu svojom odlukom.